Poštovani gledalci, pratite još jednu epizodu emisije Život priča. Kao što možete vidjeti iza mene, nalazimo se ispred gerontološkog centra u Somboru, a naš sagovornik bit će gospodin Milan. Šta smo od njega saznali i kakav je život on živeo ovde u Somboru, saznaćete u narednim minutama. Rođen sam 27.6.1948. u Riđici. Osnovnu školu završio u Riđici, srednju školu u Somboru i u Subotici. Radio 30 godina i 3 meseca u Duša Staničku kao poslovođa i uradio Srbija vodama 15 godina, ukupno 44 godine radnog staža. Sjajno. Ajde da se vratimo malo na te početke. Kako je bilo odrastati u selu poput Riđice? Koje su neka vaša najranija sećanja na detinjstvo u Riđici? Teško. Teško je bilo. Putovali smo od uslova putovanja u 4 sata ujutru, ustajanje, sneg, zima. Škola počinje u 8. Posle toga, kad se završi praksa u Suboticu na časove, uveče u 11 sati povratak kući, nemaština, slaba hrana, mnogo dece, 13 nas u kući. 13 dece ili sve ukupno 13? 13 nas ukupno. Teško je bilo. Struje je bilo do 9 sati, bila je lokalna trafostanica i teško je bilo. Da li ste imali televizor? Ne, televizor je prvi kupljen 65. godine. Kako su se onda dece zabavljala? Danas je nezamislivo prosto bez savremene tehnologije ovoj deci danas da žive. Kako ste se vi zabavljali kao deca? Krpenjača, sanke, klizanje i fudbal i to je to. Recite mi, kada ste krenuli u školu, da li je sistem obrazovanja bio drugačiji? Saznali smo nekih ranijih sagovornika da je bilo mnogo strože, da su čak dobijali packe i tako dalje. Kakva su vaša sećanja vezana za to? Pa, gospodice, nisu bile packe, bile su batine. Bile su batine, imali smo malu tablu i sunđer pored toga, nismo imali sveske i pisali smo. Do kuće se to pola sa laktom obriše i trebaš napisati, izbrisati i tako sutra ako nešto zaboraviš, onda obavezno pružanje ruke i batine. I dan danas batine se pamte. Au, to je danas nezamislivo. Tako je bilo. Danas im zvone mobilni telefoni, po časovima i takve stvari. Da, i uglavnom niko ne sluša na čas. Niko ništa ne sluša, ništa. Kakav ste učenik bio? Dobar, vrlo dobar. I koju ste srednju školu kasnije upisali? Građevinsku školu. I peti stepen građevinske škole. Da li ste to upisali iz ljubavi ili prosto vam je to negde bila zamisao da bi to bilo dobro da upišete? Preporuka bivšog direktora građevinskog preduzeća Duša Staničkov, kojem je se ovde supruga sad nalazi kao korisnik, Jelića Mihajla. Završili smo nas 11 odličnim uspehom i onda smo doškolovali se godinu dana za srednju školu, ovo je bila trogodišnja škola, za srednju školu i onda još 2 godine za 5. stepen. I šta ste bili onda po struci kad ste to završili? Poslovođa gradilišta, 10 godina, posle toga šef gradilišta. Kako su vaše sećanja vezane za period kada ste bili mladić srednjoškolac? Jedino se sećam, možda malo smešno, ali zaljubljenost i druženje, igranje sa decom i tako. U to vreme, pretpostavljam, zaljubljivanje je bilo malo drugačije, u smislu da je sve išlo sporije, drugačije, ali možete neka vaše iskustvo preneti? Pa, kako ćeš se zaljubiti ako je mama prati na ples? Nikako. Smešno ili žalostno, tako je bilo. Moraš se vratiti nazad do 8 sati, nastavnici tuku, ideš u bioskop, prodaš usput jaja ili bilo šta, mama ti da, nemaš novaca, i bilo je jajarnica i da ideš u bioskop. Kakvi su se filmovi tada gledali? Pa, Tarzan, John Wayne i slični glumci. Kakve su bile devojke u to vreme? Izvanredne. Bez mazanja, bez šminke, bez ničega, kike. Kako su se oblačile? Pa, što su imale od starih sestara, majki i poneka novo
Bilo je ljudi koji su mogli da kupe, ali vrlo malo. Vrlo malo, jer bio je ogroman broj dece. Moga godišta u Riđici se rodilo 298. To sad ne rađa u Somboru. A bio sam 8. E, a sad ima 8. 1, 17 učenika. Eto, to je radi poređenja koliko je bilo dece. Jer gaslo se svetlo i bilo je dece. Da, nisu mogli nešto drugo da rade. Da. Recite mi, da li ste, dok niste došli ovdje u dom, živjeli sve vreme u Riđici ili ste se bili preselili u Sombor? Živio sam u Novom Sadu. Od Srbija Voda sam dobio stan u centru grada i tamo sam radio skoro 20 godina. Vozio sam generalnog direktora i tehničkog direktora po celoj Srbiji. To je državna firma. To su Somborci koji su me znali iz pre i srednjih škola i lepo mi je bilo. Da li ste posjećivali u tom periodu Sombor i Riđicu? Petkom. Petkom bašta, motika, ašov, grabljice i jedva sam čekao da prodam kuću. Teško je bilo. A, recite mi, u odnosu na taj neki prošli period kada ste vi bili mladi i danas, koja je razlika recimo između Riđice nekad i sad, osim što ima mnogo manje dece nego što ih je bilo? Pa, strašno je. Jedino je popunjeno groblje, a sve ostalo je raseljeno. Sad momentalno ima 1500 stanovnika, od nekadašnjih 6000, 7000. Postoje u drugoj ligi aktivno rukometni klub, Vojvođanskoj ligi fudbalski klub, sad se to gasi sve. Napravljena je sportska hala, sve je urađeno, ali sad nema dece. Nema dece. Da li danas odete nekad tamo? Pa odem, ali vrlo retko. Poseta se svodi na groblje i sestri i to je to. Da li ste se oženili u međuvremenu? Da li ste stekli porodicu? Nažalost, jesam, ali to, o tome ne bih. Nemam dece. Ona je imala, pa zbog toga ne bih spominjao to. Dobro, nije ovaj problem. Kako je izgledao vaš život kada ste radili? Pretpostavljam da su nekada bile plate malo bolje, da su prava radnika se više uvažavala nego danas, tako bar kažu neki naši raniji sagovornici. Da li je kod vas bio takav slučaj? A, predivno. Pre 5 godina sam otišao u penziju, ja sam imao oko 80.000 platu. Vozio sam, ako ne direktor, vozio sam pravnice, ekonomiske, po celoj Srbiji, tu su plus dnevnice, uživalo se, lepo je bilo. Da li ste to umeli da iskoristite u smislu da li ste putovali, šta ste sebi priuštili, čime ste se još bavili mimo posla? Pa nisam, bilo je problema oko njene dece, da to ne spominjem. Dakle, niste baš puno putovali? Nisam. Putovao sam strašno puno sa firmom, ali sa porodicom nisam. Da li ste sa firmom posjećivali samo našu zemlju ili ste išli negde šire? Samo našu zemlju. Ništa više. Da li možete ovako iz nekog vašeg ugla da nam kažete kakva je razlika u odnosu na onaj period što je bio nekad i sad? Šta je po vama dobro, a šta je loše, šta je bilo bolje, šta je bilo lošije i tako dalje? Pa, po mom ličnom mišljenju, našoj generaciji i ovoj mladoj potreban je centralizam, nikakva demokratija, mi nismo zapad i nama ne treba to. Ni mladi su suviše raspušteni od pića do droge do svega toga. To strašno utiče. Pratimo mi to, čitamo, gledamo. Strašno je to. Strašno je. I nemaju ti mladi ni novaca ni zaposlenja. U to vreme u Somboru je radio i Duša Staničkov, i poljoprivrednik, Bane Sekulić, Vesna, PK Sombor, sve te firme su radile. I to uspešno radile. Sad ne radi ta ni jedna, to su privatne neki mafijaša i većini slučajeva, izvinjavam se na izrazu, ali tako jeste. I teško je ovim ljudima da opstanu, sem ako ne rade zemlju u zakup po selima. A ovim sa malim poljoprivrednicima njima je vrlo teško. Vrlo teško. I male penzije imaju.
20.000, Bane Sekuljić radio je celog života 20.000. Od tog ne može ništa. Imate neku poruku, nešto da poručite mladim ljudima današnjice? Pa, mladim ljudima ima da poručim, kad dođu u naše godine, pitam se šta će oni i gde će oni. Oni nemaju radnog staža, nemaju plate, ne mogu u dom doći, bit će i mnogo koji će doći u dom, jer ne treba ni jednoj snajki sve krva koja guđa u kući. Ja vam istinu pričam. I tako da je njima teže nego nama. Iako smo se mi više mučili i u nemaštini živeli nego oni. Rekli ste mi u nezvaničnom razgovoru da ste pre oko 3 godine došli ovde u dom. Da. Kako ste se odlučili da dođete ovde? Pa morao sam zbog raščišćenih računa sa bivšom ženom prodati stan i gde ću se vratiti nego u rodni grad. U rodni grad, u dom i ovde mi je lepo. Upoznao sam divni ljudi, predivni ljudi s kojim se družim svaki dan. Malo ima i drugih, ali većinom ima divni ljudi. S obzirom na to da ste bili poprilično aktivni kada ste radili dok niste otišli u penziju, kako vam je palo to kad ste otišli u penziju? Je li vam bilo ono, jao, šta ću sad? Ili ste imali nešto što ste, ovo, čemu ste se posvetili? Nije. Veliki, dugogodišnji rad, dugogodišnji posao. Jedino sam je održala ta poznanstva sa ljudima. Kad sam putovao na teren, nema mesta u kojem ja nisam poznao čoveka, zaboravio sam da kažem. Ja se bavio aktivno sportom 40 godina. Sudio sam drugu ligu Velike Jugoslavije u fudbalu. Poznajem ljude po celoj Vojvodini, Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i nema gde i ne poznajem. I velike prijatelje sam imao. Kojim ste se sportom bavili? Fudbalom. Fudbalom. Vi ste igrali fudbal, ja? Igrao sam i fudbal. I kakav ste fudbaler bili? Pa uglavnom rezerva. Pa dobro, nije ni to laž. Evo, danas rekla bih da je i fudbal postao biznis na neki način. Slažete li se sa mnom? Pa slažem se, jer bez novaca neće niko da igra. Bez novaca neće niko. A mi smo svi igrali samo da budemo na klupi za rezervne igrače i u tom timu ponekad. Recite mi, čime se danas bavite, kako ispunjavate svoje slobodno vreme? Domine, šah, karte, šetnja, to je to. Da li ima mesta u vašem srcu za neku novu ljubav, za neke lepe stvari? Nikad više u životu. Nemojte tako pesimistično. Pitali ste me, odgovorio sam vam. Pratili ste emisiju Život priča i rastajemo se na istom mestu na kom smo se i sastali ispred gerontološkog centra u Somboru. Nadam se da ste uživali i da ćemo se vidjeti ponovo iduće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji, prijatno.